Da se zahvalim u ime dece, roditelja, u ime kolektiva i svoje ime, gradu i Ministarstvu za brigu o porodici i demografiju na značajnim ulaganjima kada je reč o našim vrtićima i kada je reč o poboljšanju uslova rada u vrtiću i kvaliteta rada. Vrtići u Pirotu, zahvaljujući ovim ulaganjima, sve više postaju sigurna baza za decu i roditelje, jedno bezbedno i podsticajno okruženje za bezbrižno, zdravo i srećno odrastanje naše dece. Hvala svima.